Samostalna izložba slika Srce na platnu Smiljane Šalgo iz Kikinde otvorena je u Kanjiškoj galeriji Tihamer Dobo u organizaciji Vojvođanskog likovnog kruga i obrazovno-kulturne ustanove KNES-a. Na otvaranju Kanjiške izložbe poeziju su ukazivale Ana Balunović, Karolina Đolaj, Ivanka Kenjereš, Đerđi Balaš Piri i Đenđi Kermendi, a o stvaralaštvu Smiljane Šalgo govorili su predsjednica Vojvođanskog likovnog kruga Ivanka Kenjereš i slikar Braco Azarić iz Novih Kozaraca. Sa nama je naša najmlađa članica Smiljana Šalgo. Smiljana, želim da je vidite, da je čujete, da vam ona kaže par reči. Ja mogu da vam kažem, ona je toliko mlada, bar za mene, ja bi joj mogla biti mama. Ali tu nisu sad važne mame, tu su sad važni prijatelji i drugovi koji se slažu, koji slikaju, koji vole da su zajedno. I meni je drago što je Smiljana ovde. Ovo je njena druga samostalna izložba. Ja želim da se pohvalim. I treba da se hvalimo ako radimo nešto dobro. Braco Azarić je dodao da Smiljana Šalgo u prenošenju svojih osjećanja na platno ima tu moć da ih iskaže u posebnom ekspresionističkom izrazu, da je uspela da izbegne sve vidove povodljivosti i pomodarstva u likovnom izrazu i da se izbori i specifično identifikuje u svom radu, te je na dobrom putu da ostvari svoj umetnički san. Prva izložba je bila u Kikindi, u mom rodnom gradu, a ovo je druga samostalna izložba ovde u galeriji Dobo Tihomira. Drago mi je što sam ovde, učestvovala sam na par kolonija ovde u Kanjiži. Dakle, nosim prelepe utiske. Takođe, neke slike su nastale, recimo, možda je to interesantan moment, dok smo putovali iz Kanjiže do Kikinde, usput smo fotografisali prelepu prirodu koja je u ovo doba stvarno lepa, prepuna boja, tako da su ove dve slike nastale, znači, na putu od Kanjiže do Kikinde. Znači, zabeležila sam ih fotografijom, naslikala, jako su mi drage. Postavka izložbe Srce na platnu Smiljane Šalgo u Kanjiškoj galeriji Tihamer Dobo je otvorena do 19. juna.